počeo sam sa rutinama. Ja sam već odradio jedan moj milestone, a to je ulazak u taj Dunav koji je na 4 stepena Celzijusa, bio sam 3-4 minuta. Ja, to je neka moja mala pobeda. Druga pobeda je što sam, evo, ovo mi je već četvrti trening ove godine, jutro sam ga završio, danas je 7. januar. Malo sam odmorio tu prvi, drugi, ali eto. Dan mi skoro svaki isto izgleda, počinjem sa jutarnjim rutinama gde ustajem u isto vreme, otvaram oči uz neku muziku, kad otvaram ustaješ? Prozore. Kad ustaješ? Ja ne volim rano da ustajem, ja nisam Robin Sharma, ustaju pet, nisam zagovornik te teorije, ja više volim da slušam neku tamo hronobiologiju koja ima četiri tipa čoveka, kako ustajemo i šta je najbolje vreme sna za nas. Ono je zapisano tamo negde u posvesti, unutar DNK u stvari. I ja sam onaj tip što je idealno od, recimo, ponoći ili od jedan da ide na spavanje, da spava do 8 ili 9 ujutru. To je moj idealni san, idealno vreme za san. I javlja mi se velika nagon za rad i kreativnost, pogotovo kreativni rad, oko 10-11 uveče. Tam mi se najviše taj kreativniji deo rada, kad treba nešto da pišem ili da stvaram ili tako dalje, meni se to javlja uveče. Kad svi spavaju, ja radim. Ima nešto u tome meni. Ja znam da je, a ujutru, da me neko sedne, da nešto pišem, to nema šanse. Ja ujutru moram da sam u pokretu. I ja stvarno sam sam sebi napravio situaciju u životu da ja ne moram da sednem u neku kancelariju i u prvih 3 sata da provedem na nekom laptopu ili tako dalje. Jer mislim da to baš nije za mene. Nisam tu produktivan kao recimo uveče što sam produktivan kad sednem. Tako da ustajem, ajde da kažem, u 8. Otprilike oko 8 svaki dan. I trudim se taj alarm da pobedim svaki dan, uspevam i 95% vremena, 5, 4, 3, 2, 1 ustaj, i trudim se da ustanem sa zahvalom što sam ustao, što sam se probudio, zahvalom što sam živ, mnogi nisu, i uvek ponovim tu neku rečenicu sebi, onda progledam kroz prozor, vidim kako nas obasjava ovo sunce u januaru, kako čovjek da ne bude ekstremno sretan, ovo je neverovatno. I onda i obavim jutarnje rutine koje su ok. Perem zube, tuširam se hladnom vodom svako jutro, uz neku muziku spojim ta dva dopaminska. Oprosti, završavaš tuš hladnom vodom ili je kompletno tuširanje sa hladnom vodom? Jer ja se tuširam klasika i onda zadnjih recimo minutu pustim full ledenu vodu. Ali kak je kod tebe? Dobro je pitanje. Pošto radim svaki dan, ne želim svaki dan da imam ekstreman stres u smislu adrenalina i kortizola koji su mi već prirodnom piku ujutro, pogotovo kortizol. Ono što ja radim je tuširam se postepeno, znači idem srednje hladna, znači ne tuširam se mlakom ili vrućom vodom, nego srednje hladna gde ja nemam toliki stres da uđem po tuš. Ulazim po tuš sa velikim udahom i izdahom i onda ulazim, znači kontrola je moja. Posle 10 sekundi ja već spuštam hladnije i na svaki 10 sekundi još hladnije, znači adaptaciju pravim. Neću da imam onaj inicijalni ogroman stres, neću moje telo toliko da šokiram. Ne treba mi to u tolikom nivou ujutru. I šokiram ga, ali jednom mesečno kada idem u ledenu kupku ili u Dunav, što sam bio i tako dalje. Tu nema mlaka pa hladna, tu je odmah. Tu je odmah, da. Tako da dođem ja do hladne, skoro skroz svako jutro, i tu provedem 2, 3, 4 minuta dok mi traje pesma. Ja pustim neku pesmu, fokusiram se na disanje dok traje pesma, meni je hladan tuš. To je nešto moje što ja radim. Kad mi završi te prve 2-3 pesme, gde ja pustim uvek nešto što me radi, nešto što me raspoloži, nešto što me pokrene da plešem i da pevam, ima nešto u tom pokretu i u tom pevanju. To je nauka i te kako izučila, ali sada ne ulazimo previše naučno. Onda već mi treba nešto produktivno. Onda već posežem za nekim podcastom, za nekom emisijom, za nečim što ću da čujem novo ili da potvrdim staro. To mi je odmah ujutru mnogo potrebno. Dok pravim doručak, ja slušam uvek nešto što će da me ili osvesti ili napuni nekim informacijama novim i tako dalje. Ja tih prvi sat vremena
znači kad pravim doručak i tako dalje, uvek slušam nešto edukativno. Kad napravim doručak, to obično budu neka, recimo, jaja sa avokadom, slaninom, malo nekog povrća, rukole i malo neki izvor masti, aj pored avokada, neko koštunjavo voće. Taj doručak, onako u boksericama, obnažen na terasu, koja gde mi pada sunce, ali pošto je to ujutro, nema puno sunca, jedan doručak na terasi. Zašto? Zato što hoću moje retina, moje oko, da što više tih sunčanih fotona upije i da ja pokrenem moj biološki sat, cirkadijalni ritam. Mnogo je to bitno. Znači ja doručkujem uvek skoro na terasi na polju, ko nema terasu, nema izgovor, otvorite prozore unutra jer imaju radijator i toplo, nema veze što je na polju minus ili imamo sad sreće što je malo toplije vreme. Tako da eto, tu se završava negde moja jutarnja rutina, posle toga se oblačim i gledam što pre da izađem iz stana. Jer ako ostanem još sat vremena, odmah počnem da se osjećam loše. Kad izađem iz stana, obično ili odem do kancelarije ili odem negde onda sa laptopom i onda sa telefonom i tu već gledam nešto da postavim na taj Instagram, nešto što meni ima smisla i što će doneti neku vrednost bilo kome ko gleda to. Eto, imam još tog malo dopamina i onda kažem, aha, znači naučio sam nešto novo, imao sam pre toga hladan tuš, pojeo sam nešto zdravo, imao sam sunčane svetlosti u oči, nešto sam napravio društveno korisno i sebi, taj neki Instagram, Reels i tako dalje. Znači ja već imam tu niz pobeda, niz nekih dopaminskih stvari koje se, zbog čega se ja osjećam izuzetno dobro. I tako onda idem u dan i ja sam tu već, onda mogu malo da odmorim od tog nekog užitka i onda odem ili kod prijatelja na kafu ili u kancelariju ili odem da odradim trening. Kad odradim trening, to je deo moje rutine koje me čini još sretnijim i zadovoljnijim, jer taj trening to je moj izvor dopamina na koji mogu da se oslonim svaki dan. I zbog toga ja treniram svaki dan, to je meni kao deo rutine, lepo ja to programiram, rasporedim, imam dovoljno znanja o mom telu, ne ulazim u neku pretreniranost, tako da niti treniram toliko intenzivno kao kad sam bio mlađi, sad dosta treniram češće, ali dobro raspoređujem. I eto tih nekih, evo sad što sam ti nabrojao, to ja radim svaki dan. U kolima sam zamenio, ne slušam muziku, nego slušam edukaciju uvek neku. Znači, u kolima provedem ja dnevno po sat vremena, to je sat vremena se nakupi, to mladi Da, ljudi da. pogotovo ne razumeju. Te stvari se nakupe tokom vremena. Ovo ja što uradim, to je ništa ekstremno, to je sve usput. Ali te stvari radite sledeće 2 godine i vidjet ćete da ćete vi postati drugačiji. Sa vama koji ste drugačiji, drugačije ćete reagovati na stvari. Kad drugačije reagujete na stvari, drugačije će biti posledice te reakcije. Nešto će vam uspevati. Kad vam nešto uspeva, to će primetiti i ostali ljudi. I ostali ljudi će teti da budu sa vama u bilo kakvoj saradnji, u konekciji, prijateljstvu i ljubavi, kako god, zato što vama uspevaju neke stvari. Tako vi menjate, kroz te sitne neke stvari, menjate tok vaših života. Da, compounding efekt. Mali, male stvari kontinuirano, male stepenice i nakon nekog vremena se jako, jako visoko. Da, odlično si to I znaš rekao. šta još, ono što bih voleo da kažem još, znači, jako je bitno da izgubimo očekivanje u putu ka progresu. Šta to znači? Znači, ove sve stvari što sam ja sad naveo da radim kao male stvari, jutarnje rutine, navike, generalno što radim, su postale deo mene. Ja sad, kad me ti pitaš, ja kad pričam, ja vidim koliko ja radim stvari malih. Ali da ja ne pomislim o tome da ja to nešto radim zato što tako treba, nego je postalo deo mene. Kad postane deo vas, vi izgubite jedan bitan faktor koji vas ometa. Zove se očekivanje. Zašto? Zato što očekivanje vodi u razočarenje. Znači, jednom kad se razočarate, dva put, tri put, zavisi od ko je koliko jak, ali odustaćete od tog puta kojim hodate. Znači, kada postane nešto deo vas, vi izgubite očekivanje, time izgubite opciju da se razočarate i onda samo idete tim putem.
I zbog toga vam kažem da nakupite ovih stvari što više koji rade za vas. Mi smo svakako robovi nekih rutina. Kad ustanete, probajte da vidite na koju stranu kreveta ustanete. Ja vam garantujem da uvek ustanete na istu stranu. Probajte da vidite kad idete u kupatilo, kojim redosledom obavljate stvari. Jel prvo idete da obavite toalet ili prvo operete zube ili se prvo otuširate. Ja vam garantujem da uvek uradite isti redosled. Garantujem. Znači mi svi robujemo nekim stvarima koje mi zovemo rutine. E sad, koliko ćemo mi svesno dobro podesiti te rutine da rade za nas i one kad postanu deo nas, to je onda samo ono nepoznata u jednačini celo je vreme. Znači imamo rad, imamo kontinuitet. E sad, samo X je vreme za taj uspeh. Uspeh u bilo čemu, šta, gde god da se usmerite.